puče. A malo mi se čini, ipak je prejako eksplodiralo, da nismo pogrešno premerili gas. Čekaj da vidim. Jao, Bili je nastrado, kuku, Bili. Šta uradi smo s tim gasom? Čekaj da vidim šta. Pa znate šta? On je ovo dobro testirao, a? Svaka mu čast. Znači SQL server SharePoint. Jao, ja zaborih, ništa radite vi, deco. Bili je loše. Čekaj da zovem, da pronađem samo ovog doktora Uglješu, doktora Dražića, da ga okrenem. Da, evo ga broj. Čekaj, ovo je specijalni telefon za komunikaciju. Gospodin Dražiću, ja sam ovde Lale Marković. Pa znate onaj moj slučaj. Nije problem sa mnom, znate, nego Bili. Evo, ja vam kažem, podstanar je u redu, nije problem. A Biliju je loše, ne možete mi pomoći. Dobro, onda ću sam da preuzmem brigu. Pa dobro, Bili, gospodin Dražić ti neće pomoći, ali ima ja da te vratim u život. Stavit ću ove naočare i, slušaj, ovaj gas koji si ti udahnuo, to je naš gas, to nije ruski gas, ali ja zato imam ovaj sovjetski resurs. To je sistem modifikator koji ću ti ja uliti u tvoj sistem koji je overclockovan. Ajde, zini, tako, putaj i samo putaj ovaj resurs. To su ti informacijne tehnologije koje rešavaju probleme. Ajde. Jao, vratio si se, bravo, Bili. Ja vam kažem, dragi gledoci, mi smo pobednici. Putin je uz nas.